zadatak vezan za atom vodonika. Dakle, tekst zadatka glasi: talasna funkcija pobuđenog stanja atoma vodonika ima oblik. Psi od r teta je c r kroz a nula, e na minus r kroz 2 nula, kosinus teta. A nula je realan broj i treba naći konstantu normiranja c. Teže u odnosu na prethodni zadatak, makar na prvu loptu, je što vidite da je, sećate se da je talasna funkcija osnovnog stanja atoma vodonika bila izotropna, nije zavisila od uglova, zavisila je samo od R. U ovom slučaju moramo da pazimo jer imamo zavisnost i od R i od teta. I dalje, da bismo našli konstantu normiranja, ono što je potrebno je da se iskoristi ova relacija. Kako mi i dalje radimo u sfernim koordinatama, r i teta su odgovarajući parametri s kojima se ovde borimo, je li tako? Mi napišemo isti onaj izraz kao kod osnovnog stanja, znači imamo integral od 0 do beskonačnosti r na kvadrat dr, integral od 0 do pi sinus teta d teta, integral od 0 do 2 pi d fi, i imamo sad ovo psi od r i teta po modulu na kvadrat, i to sve treba da bude jedinica. Psi od r teta po modulu na kvadrat je ništa drugo do psi konjugovano od r i teta psi od r i teta. Mogu ovo smanjiti, samo još treba tako ispisati. Ono što nas sad zanima je da vidimo, neću još smanjiti skroz, hoću da vidim kako mi izgleda psi. Ok. Dakle, kad radimo psi konjugovano od r teta, to je zapravo c konjugovano r kroz a nula, e na minus r kroz 2a nula kosinus teta, puta c r sa a nula e na minus 2, n minus r kroz 2a nula kosinus teta. I sad kad pomnožimo, c konjugovano puta c je c po modulu na kvadrat, ovde imamo r na kvadrat sa a nula na kvadrat, i ovde imamo, zapravo kada sredimo, e na minus r kroz a nula kosinus na kvadrat teta. Sad mogu da namestim da mi upada na jednoj strani. I ovde vidite sada kako izgleda psi od r teta po modulu na kvadrat. Ono što sad treba da pazimo je da imamo i ovaj faktor kosinus na kvadrat teta, tako da jedina nezavisna integracija koja može da se ovde izvrši je po fi. Mi ćemo ipak raditi pažljivo, tako da ćemo se truditi da ovo raspišemo korak po korak, da ne napravimo grešku. Dakle, pišem ovde integral od 0 do beskonačnosti r na kvadrat dr. I sad pazite ovde, napisat ću svaki korak. Evo, integral od 0 do pi sinus teta d teta, integral od 0 do 2 pi d fi,
I sad napišemo ovo što smo upravo dobili, c po modulu na kvadrat, r na kvadrat sa a nula na kvadrat, e na minus r sa a nula, kosinus na kvadrat teta. To je jednako. Šta može da izađe ispred? Definitivno može da izađe c po modulu na kvadrat i ova integracija po fi koju smo već radili u prethodnom videu, ona je ništa drugo do 2pi. Ono što nama ovde i ovo što može 1 sa a nula na kvadrat. Ono što je nama ostalo sada je da rešimo ove preostale integrale, znači integral od 0 do pi, sinus teta, kosinus na kvadrat teta, d teta, i ostaje nam integral po r. Znači imamo ovde r na kvadrat, imamo ovde r na kvadrat, to je dakle r na četvrti, e na minus r sa a nula dr. Sad ko želi, naravno može da ove integrale napiše sa strane, pa da probamo prvo da rešimo ovaj integral, pa od 0 do pi sinus teta kosinus na kvadrat teta d teta. Možemo uvesti smenu, recimo da je t kosinus teta, u tom slučaju dt je minus sinus teta d teta. Moramo biti isto tako veoma pažljivi jer se granice ovde menjaju. Pošto se ovde integralilo po teta, a donja granica je nula, sada kada pređemo na integraciju po t, prvo ajde da vidimo, imamo ovde minus, kosinus na kvadrat teta je zapravo t na kvadrat, a ovaj minus sinus teta d teta minus sam već izbacio, ovo postaje samo dt. Ali sad treba videti granice. Ovde, kad smo integralili po teta, granice su bile od 0 do pi, donja granica, znači kada je teta 0, koliko će biti t? Kosinus od 0 je 1, a kada je teta pi, t će biti minus 1, jer je kosinus od pi minus 1, i sad vidite, ovaj minus tu super dođe taman da samo zamenimo redosled granicama. Ovo je t na treći, trećina u granicama od minus 1 do 1. I to je jedna trećina, hajde mogu ovakvu zagradu, 1 na treći minus minus 1 na treći, i ovo je ništa drugo do 2 trećine. Znači mi smo rešili ovaj integral ovde i dobili smo da je on samo 2 trećine. Tako da ovde imamo da je ovo c po modulu na kvadrat 2pi 1 sa a nula na kvadrat 2 trećine, i ostaje nam integral od 0 do beskonačnosti r na četvrti e na minus r sa a nula dr. Sad hajde da rešimo i taj integral, možemo uzeti koju ćemo boju, ajde recimo crvenu,
mi kada rešavamo ovaj integral od 0 do beskonačnosti r na četvrti e na minus r sa a 0 dr, to nam opet nije nikakav problem, znamo kako se ovo rešava. Ono što možemo da uradimo je da uvedemo smenu, ja sad neću uvoditi teman, mogao bih, ali hajde da uvedemo smenu da je u r kroz a 0, onda je d u dr sa a 0. Šta se dešava sa granicama? Granice ostaju iste, tako da je to opet integral od 0 do beskonačnosti. Pazite, ovde imamo r na četvrti. R na četvrti je zapravo a 0 na četvrti u na četvrti, e na minus r kroz a 0 je prosto samo e na minus u. I sad da vidimo šta je dr. Dr je a 0 du. Znači, ovo je integral od 0 do beskonačnosti a 0 na peti u na četvrti e na minus u du, odnosno ovo kao konstanta može napolje, a 0 na peti, ostaje nam integral od 0 do beskonačnosti u na četvrti e na minus u du. I kao što sam pokazao u prošlom videu, a okačit ću video u samom tekstu koji ide uz ovaj YouTube video, ovo se svodi na gamma funkciju, tako da je ovo a 0 na peti, opa, pa puta 4 faktorijela. Odnosno, to je a 0 na peti 4 puta 3 puta 2 i ovo je zapravo 24 a 0 na peti. I sad vidite, vratimo se ovde gore. Ono što je bitno, znači da je nekako ovo označim, da nastavljamo. Ja volim recimo ako označim neku zvezdicu, pa zvezdica je jednako. I sad ovde imamo c po modulu na kvadrat, 2pi, 1 sa a 0 na kvadrat, 2 trećine, 24 a 0 na peti. I sad šta ovde može zapravo da se skrati? Ovo je 8. I tako da ovde imamo c po modulu na kvadrat, 2 puta 2, 4 puta 8 je 32. A 0 na kvadrat, a 0 na peti, skratimo ovde a 0 na treći. I da ne zaboravimo pi. I sve ovo mora da bude jednako jedinici. Odnosno, odatle je c po modulu na kvadrat 1 sa trideset i dva pi, a nula na treći. I ono što mi možemo da uzmemo, c biramo realno i pozitivno, tako da odatle nam je prosto
jedan sa koren iz 32 pi, a ovde ću van korena napisati samo a0 na 3 polovine. I sad ovde, pošto mi ovo možemo još možda malo srediti, ovo je koren iz 32 je zapravo 16 puta 2 puta pi, a0 na 3 polovine, i ovo je zapravo 1 sa 4, koren iz 2 pi, a0 na 3 polovine. I dobili smo konstantu normiranja. Kako sam zapravo ja ovaj zadatak i napravio? Pa, otišao sam jednostavno na Wikipediju, pogledao kako izgledaju funkcije stanja u slučaju zapravo prvog pobuđenog stanja, pošto imamo kod atoma vodonika degeneraciju. Znači, kad već imamo imamo četiri različite funkcije koje odgovaraju tom nekom prvom pobuđenom stanju atoma vodonika, četiri linearno nezavisne funkcije koje zapravo odgovaraju toj energiji E2. I ovde vi vidite da sam ja izabrao jednu od tih funkcija i samo ovu konstantu koju su oni ovde dali na Wikipediji, ja sam rekao hajde da probam da je nađem, u neku ruku mogao sam reći hajde da vidimo da li je na Wikipediji greška. I kao što vidite, dobili smo istu konstantu. Ono što bih voleo još da uradim je neka napomena da vi vidite i da kad smo imali osnovno stanje atoma vodonika, mi smo imali da je to neko psi od R, 1 sa koren iz pi a0 na treći, e na minus r sa a0. To je bitno da primetite, i to je još jedan dobar test na osnovu ovoga a0. Vi vidite da opet ovde imam neko a0 na minus 3 polovine i ovde imam a0 na minus 3 polovine. I razlog je vrlo jednostavan. Vi kada normirate u 3D, i recimo ako ja ovde želim kod osnovnog stanja da dobijem neku verovatnoću, odnosno 1, pošto integralim po celom prostoru, poenta je da ovo bezdimenzijalno. Kako ovo ima dimenziju L na treći, onda ovo ovde mora da ima dimenziju L na minus treći. Što znači da sama funkcija psi od R mora da ima neku dimenziju L na minus 3 polovine u 3D. Da je jednodimenzion problem, kao recimo beskonačno duboka potencijalna jama, tu smo imali, znači, 1D problem, ovo ovde je 3D problem, tu smo imali da je, recimo, psi n od x, koren iz 2 sa a, sinus n pi x sa a, gde n uzima vrednosti 1, 2, 3 i tako dalje. I vi vidite da je dimenzija od psi n od x u ovom slučaju l na minus 1 polovina, odnosno da je psi n od x po modulu na kvadrat l na minus prvi, što je vrlo logično jer vi ste tamo recimo u granicama od 0 do a, pošto je 1D problem, ovo je bilo L, tako da ovo mora da bude L na minus prvi.
Tako da bi bilo jako dobro da imate u vidu da dimenzija funkcije stanja u kvantnoj mehanici između ostalog zavisi i od dimenzije problema koji rešavamo.